Poštovani gledalci, dobroveče, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. 4. oktobarski dan je na izmaku, mi smo sa vama i večeras do 19 sati. Čućete šta podrazumava memorandum o saradnji između Pirota i susednog nam grada Burgasa u Bugarskoj, koji su danas potpisali predstavnici privrednih organizacija. Vrtić Prvomajski cvet nedavno je rekonstruisan i otkako je rekonstruisana zgrada vrtića, sve više dece u ovom vrtiću. Uverili smo se da im je prijatno u novom ambijentu. Tamo je danas organizovana jedna zanimljiva radionica. Vidjet ćete šta smo zabeležili. Imenovan je novi trener Radničkog, Marko Vidojević, preuzeo je tim koji je do nedavno predvodio Aleksandar Kuzmanović. U sportskom bloku najavit ćemo i utakmice koje će biti odigrane predstojećeg vikenda. Ovog vikenda počinje i sezona za rukometašice. Kolega Borivoje Petrović razgovara sa trenerom ženskog rukometnog kluba Pirot, Ninom Tošić, o novoj sezoni u Super B lige. Ostanite sa nama, počinjemo pregledom vesti dana. Ekipe vodovoda rade na zameni vodovodne i kanalizacione mreže na nekoliko lokacija. Potpisan memorandum o saradnji komora iz Burgasa i Pirota. Marko Vidojević, novi trener fudbalskog kluba Radnički. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ekipe javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija završavaju započete poslove na nekoliko lokacija u gradu i selima. U gradu se menja vodovodna mreža, u selu Izvor radi se na uređenju kanalizacione mreže, a u toku je i rekonstrukcija crpne stanice Berilovac. Dobre vremenske prilike ovih dana u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija koriste za završetak započetih radova. Ekipe su na nekoliko lokacija u gradu i selima. Pri kraju su radovi u ulici Aleksa Šantića. Mi ćemo već u ponedeljak tamo sve radove završiti. Ovu ulicu smo radili da bi omogućili priključak za Forma Ideale, znači eto novi objekat i naravno se novo radno mesto. Još jedna ekipa nam je u Živojna Nikolića Brke i tamo su radovi pri kraju. Kažem, žurimo i onda će obe ove ekipe krenuti već tokom sledeće nedelje da rade u Prvomajskoj ulici. Znači, tamo nam je ostala ulica preko 500 metara čini mi se dužine, ta ulica nam je ostala, a žurimo da bi ta ulica kasnije mogla da bude asfaltirana. Znači, sve ovo što sam govorio, posle toga sledi asfaltiranje. Eto, uspeli smo da uskladimo naše aktivnosti i aktivnosti direkcije za izgradnju grada. Ono što traje i što će trajati i sledeće godine, to je izgradnja kanalizacije u selu Izvor. Znači, radovi možda meštanima sada i nisu toliko vidljivi, jer se praktično odvijaju od Nišave prema putu, uglavnom je u polju, na putu, u njivama, ali kažem, svakog dana, znači, nekih 30-40 metara kanalizacije se uradi. Da ne zaboravimo još jedan kapitalni projekat, rekonstrukciju crpne stanice Berilovac. Radi se i tamo, a posao je poveren preduzeću Jedinstvo iz Užica. Privredna saradnja između Pirota i Burgasa trebalo bi da bude unapređena. Danas je potpisan memorandum o razumevanju i saradnji između Trgovinsko-industrijske komore Burgas i Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Memorandumom koji su potpisali predstavnici srpske i bugarske strane predviđena je saradnja dve značajne organizacije, Trgovinsko-industrijske komore Burgas i Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Ovaj značajan dokument odnosi se na spoj privrede dve zemlje, na nalaženje kontakata i potencijalnih investitora kao i na brži protok informacija. Zoran Nikolić, zamenik predsjednika Ugovorne okružne privredne komore Pirot, rekao je da je saradnja sa Burgasom značajna i zbog blizine luke u ovom gradu. Evo, danas nam je ovde privredna komora Burgasa, grad koji je velika, koji ima veliku luku, koji ima dobru privredu i naravno da smo poželjeli da imamo kontakta i saradnju sa ovakvim gradom. Mi smo danas ovde potpisali memorandum o razumevanju, taj memorandum naravno treba da bude okvir za tu buduću saradnju i uvek nam je želja da napravimo samo spoj privrede
Pirota i Burgasa ili nekog drugog grada. Ja se nadam, kažem, da ovaj memorandum će omogućiti taj bolji kontakt, protok informacija, znači na kraju krajeva sve ovo treba, kažem, iz ovoga da proistekne jedan boljitak i za one koji žive u Burgasu i za one koji žive ovde u Pirotu. Smo ovde sa predsednikom Privredne komore Burgasa razgovarali, znači nekih 400-500 km je udaljena Burgas. Imati na raspolaganju jednu veliku luku sigurno jeste prednost. Prednost je Pirota što ima Niš koji ima aerodrom na 70 km, prednost je što je Sofija na 70 km koji ima aerodrom. Mi ćemo do kraja godine imati potpuno urađen autoput. Sve su to infrastrukturne stvari koje bi trebale da doprinesu pre svega boljitak za grad Pirot. Canko Ivanov, predsednik Trgovinsko-industrijske komore Burgas, rekao je da je Pirot napredovao u svim segmentima, a da statistika pokazuje da će se i nadalje razvijati. Tuk sme popukana na Trgovskata palata. Ovde smo došli na poziv ugovorne privredne komore Pirot. Iako je ovo nova organizacija, mi smo već sarađivali sa ljudima koji rade u komori. Potpisivanje memoranduma biće učvršćena saradnja naše i vaše organizacije. Želimo da sarađujemo i trgujemo, da zajedno investiramo, a da roba koja je proizvedena u Pirotu i Burgasu nađe put do kupaca u svetu. Moram da priznam da kada sam pogledao panoramu Pirota, video sam Pirot kao lepi mlad grad koji se razvio. Statistika pokazuje da će se razvijati i dalje. Posle potpisivanja memoranduma održan je sastanak predstavnika privrednih organizacija iz Burgasa i Pirota na kome se razgovaralo o mogućnostima saradnje. U delegaciji Burgasa je 16 privrednika iz oblasti građevine, autoindustrije, poljoprivredne proizvodnje i prerade kao i proizvodnje nameštaja. Evropska unija finansiraće sa 4,5 miliona evra realizaciju projekata lokalne infrastrukture preko razvojnog programa EU-PRO u 37 lokalnih samouprava. Odobreni su i projekti koje su podnele opštine Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad. Babušnica je dobila 146.950 evra za rekonstrukciju zgrade Doma kulture. Lokalna samouprava učestvuje sa 28.720 evra. Ustanova kulture Remizijana u Beloj Palanci također će biti sanirana sredstvima programa EU-PRO. Bela Palanka učestvovaće sa 19.400 evra, a od Evropske unije dobija 109.933 evra. U Dimitrovgradu će biti adaptiran sportski kompleks i biće rekonstruisane pomoćne prostorije u sportskom centru. Ova opština dobila je 137.810 evra, a učestvuje sa 24.488 evra. Tribina Saveza za Srbiju na kojoj su govorili lideri ovog saveza Saša Paunović, Borko Stefanović i Boško Bradović održana je sinoć. Pre tribine grupa građana Pirotska nova snaga potpisala je protokol o pristupanju savezu i to je prva lokalna politička grupacija koja se priključila savezu. Grupa građana Pirotska nova snaga potpisala je protokol o ulasku u Savez za Srbiju pre tribine koju je Savez za Srbiju održao u prostorijama Gradskog odbora Demokratske stranke u Pirotu. Predstavnik Pirotske nove snage Dimitrije Vidanović rekao je da se ova grupa građana upoznala sa programom Saveza za Srbiju i donela odluku o ulasku u taj pokret. Ulazimo u Savez za Srbiju jer su Pirotu i Srbiji potrebne promjene, jer ono što nismo završili 5. oktobra 2000. godine, očigledno moramo završiti jednog 6. oktobra i to u narednih nekoliko godina, sa novim ljudima i sa novim idejama. Da nam se više nikad ne desi da nam ne daju da održimo politički skup i da nam prete, da nam se ne desi da su mediji zavisni od političara koji su na vlasti, da kriminal i korupcija cvetaju, da nam se nikad više ne dešavaju nametnuti i nefer izbori. U Savez smo ušli jer verujemo u programska načela i delimo te vrednosti, jer znamo da možemo i sami da predložimo ideje za zajedničku političku borbu. Pirotska nova snaga je trenutno jedina opozicija u Skupštini grada i posljednja dva izborna ciklusa ima podršku Srpskog pokreta Dveri. Potpredsednik DS-a i predsednik opštine Paraćin Saša Paunović rekao je da su se okupili u Savezu iako su različiti i kako Srbiji treba pravda i nada. Šta je to što u našoj zemlji čini da imamo takvo osjećanje? Takvo osjećanje proizilazi iz činjenice da imamo vlast koja je preuzela sve pore društva, stvorila jednu vrstu monopola na
bavljenje politikom i sada ako želite da se bavite politikom u nekom delu Srbije, u Pirotu, u Paraćinu, bilo gde, vi morate da budete ili je poželjno da budete, dakle, član vladajuće Srpske napredne stranke. Ako niste, onda će vas na neki način skloniti, onda će vas u medijima prozvati, onda će vas upropastiti takvu društvu kroz te njihove mogućnosti medijske. Predsjednik Levice Srbije Borko Stefanović rekao je da Pirot nije više kao što je nekad bio, a predsjednik Srpskog pokreta Dveri Boško Obradović istakao da je Pirot prvi grad u Srbiji u kome je krenulo proširivanje Saveza za Srbiju. Mi hoćemo da se u Srbiji danas radi i da se živi od svog rada. Mi hoćemo da dođu strani investitori i dobrodošli su da dođu u Srbiju, ali oni moraju biti izjednačeni sa domaćim investitorima. I taj strani investitor ne može da dobije 15.000 evra po radnom mestu, a da radniku da platu od 20, 25.000 ili 30.000 dinara. Imamo samo jednu priliku za našu budućnost. I tu priliku nećemo ispustiti. I zato Pirot, grad koji je znao da ustane, znao da se bori, znao da ne savije kičmu i da se proda za tepsiju ribe, grad koji je zaista svetlio daleko, i grad koji je pokrenuo proteste kad su drugi ćutali i spavali, kada su govorili u Pirotu promena nije moguća. Pirot je ustao i taj Pirot će ustati ponovo. Čestitam Pirotskoj novoj snazi, jednoj autentičnoj grupi građana iz vaše sredine, koja je među prvima se prijavila da pristupi Savezu za Srbiju, a evo ovaj današnji svečani čin i ovo naše zajedničko druženje je prvi jedan takav događaj, a nadam se da će ih u narednim danima, nedeljama i mesecima biti sve više i sve više i da će Savez za Srbiju jačati i širiti se u svim gradovima i opštinama Srbije, jer on zaista jeste stvoren za to da bude najveći opozicioni blok u poslednjih 15 godina formiran na srpskoj političkoj sceni i on to već jest. Učesnici tribine poručili su da je postojanjem Saveza za Srbiju pokrenuta nova opoziciona energija u zemlji kako bi došlo do promena. U toku je sređivanje i opremanje novog dečijeg urgentnog centra u Nišu, prvog te vrste na ovom prostoru. Oprema je vredna 400.000 dinara, stigla je od organizatora Human Festa. Direktor kliničkog centra Zoran Radovanović kaže da će centar biti otvoren do kraja meseca. Detalje u prilogu televizije Zona Plus. Dečije klinike kliničkog centra u Nišu dobile su opremu vrednu 400.000 dinara. Reč je o donaciji koja je prikupljena na prvom Human Festu. Oprema je namenjena novom, dečijem, urgentnom centru, koji bi trebalo da bude otvoren do kraja meseca na mestu nekadašnje klinike za neurologiju. Intenzivno se radi na sređivanju i opremanju suturene i prizemlja zgrade, rekao je direktor kliničkog centra Zoran Radovanović. Obezbedili smo kompletno materijal, to je bila stara priča sa Rolom kompanijom koja je dala donacije u materijalu, kompletnu opremu vezano za krevete, za intenzivne nege, odnosno observacije u urgentnom centru dečijem imamo, kompletnu anestezijsku opremu imamo, imamo mobilni rengen naš koji će biti u funkciji samo za taj prostor, znači za brzu dijagnostiku povređene dece, odnosno dece kojima je potrebna pomoć u urgentnom centru dečijem, koji ponavljam prvi kao takav organizovan u Srbiji. Očekujemo da ćemo na jednom mestu imati mogućnost da jedan multidisciplinarni tim, ovo je visoko kvalifikovanih stručnjaka iz raznih oblasti dečije medicine, može da pruži uslugu od onih najtežih situacija gde je potrebno spasavanje života i mere urgentne reanimacije i dijagnostike koje će moći da se obave na jednom mestu. Organizator Human Festa ističe da je sav prikupljen novac na dvodnevnom muzičkom festivalu, održanom sredinom septembra kraj Vrežinskih bazena, doniran za kupovinu opreme za novi dečiji urgentni centar. Nije bio veliki odaziv ljudi jer je to ipak prvi Human Fest, obično tako kad je nešto prvi put to malo bude slabije, ali nadamo se da će naredni put da bude i bolje i jače i bombastičnije, tako da će i te neke naše donacije koje mi radimo da budu značajno bolje. Direktor kliničkog centra najavio da će dečije hemato-onkološko odeljenje biti otvoreno za pacijente 10. oktobra. Objekat je napravio Nurdor, kompletno je opremljen i očekuju se neophodne dozvole, dodaje Radovanović.
Nastavljamo temama iz oblasti obrazovanja. Ekipa Gimnazije Pirot u konkurenciji specijalizovanih odeljenja za fiziku zauzela je treće mesto na manifestaciji Noć istraživača u Nišu, koju je organizovao Prirodno-matematički fakultet. Ekipu su učinili Vladan Vasić, Mateja Tošić i Predrag Živković, učenici trećeg razreda. Mentor učenika je profesorka Nina Jovanović. Nagrade su im danas uručene na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu. Na nagradnom literarnom konkursu Moje pravo da živim srećno i zdravo za život bez nasilja Centra za razvoj preventivnih politika prvo mesto osvojila je Nina Krstić, učenica trećeg razreda ekonomske škole. Drugo mesto osvojila je Sara Ćirić, učenica prvog razreda gimnazije, a treće Ivan Stojanović, učenik prvog razreda gimnazije. Oni su nagrađeni vaučerima za kupovinu knjiga. Konkurs je raspisan u okviru LPA projekta Dečiji vršnjački klub podrška odrastanju. Nagrade je najboljim autorima i pohvale svim ostalim učesnicima bit će dodeljene sutra na prigodnoj svečanosti u prostorijama Dečijeg odeljenja Narodne biblioteke Pirot u 18 sati. Tom prilikom bit će predstavljene i aktivnosti projekta. Na konkurs je pristiglo 10 radova deci i mladih iz pirotskih osnovnih i srednjih škola. Igram se i rastem zdravo, bezbednost je moje pravo, naziv je radionice koja je održana danas u vrtiću Prvomajski cvet. Radionica je organizovana povodom obeležavanja Dečije nedelje. Cilj je radionice koja je održana u vrtiću Prvomajski cvet pod nazivom Igram se i rastem zdravo, bezbednost je moje pravo, je formiranje emocionalne ličnosti koja se rukovodi humanim vrednostima i vrlinama. Mališani su učili kako da komuniciraju, izraze emocije, reše konflikte i kako da se lepo ponašaju. Vrtić je rekonstruisan, prvi sprat je završen, imamo tri vaspitnih grupa više nego prošle godine, popodnevnu smenu skraćenog boravka i još jednu novu formiranu grupu jaslinog boravka u vrtiću. Znači, broj dece se ovde povećao, imamo trenutno preko 320 deteta. Naše najudaljenije selo što se tiče gde nam deca borave, to je selo Temska. Imamo jednu vaspitnu grupu od septembra meseca, nova grupa. Obići ćemo grupu, odnećemo igračke za decu, imaju priredbicu, predstavit će se, bit će i roditelji u selu, porazgovarat ćemo i sa roditeljima i sa decom. Naziv današnjih aktivnosti koje smo realizovali je Igram se i rastem zdravo, bezbednost je moje pravo. U okviru tih aktivnosti, u okviru toga imamo druženje dece, kooperativne igre i igre saradnje. U današnjim aktivnostima učestvovala su deca četiri vaspitnih grupa pripremnog predškolskog programa. U završnom delu imamo i učešće starije grupe, odnosno dece mlađih uzrasta, koja su pripremila ekoparole koje će postaviti u dvorištu vrtića. Rad predškolske ustanove Čikajova Zmaj prati školska uprava Niš. Za pirotsku ustanovu najviša pozitivna ocena. Ja moram da kažem da osjećam lično zadovoljstvo i profesionalno i zadovoljstvo i radost što posle nekoliko godina od moje poslednje posete predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj na poziv direktorke ove ustanove i kolektiva Čikajova Zmaja imam priliku da vidim da predškolska ustanova u Pirotu zajedno sa mališanima koje vaspitava, o kojima se brine, takođe raste. Vidim da se povećava i kvadratura i opremljenost vrtića, dvorišta, sve je prilagođeno potrebama mališana i njihovih porodica. U okviru radionice i Dečije nedelje organizovane su i igre na dva sportska poligona, kao i igre pod nazivom Muzička stolica. Podsjećamo vas da će manifestacija Dani vina, rakije i tradicionalnih jela u Izvoru biti održana ovog vikenda u subotu u sali Doma kulture. Manifestaciju organizuje Savet mesne zajednice Sela Izvor u saradnji sa turističkom organizacijom Pirota, a pod pokroviteljstvom grada Pirota. Vurdijada, najveća gastroturistička manifestacija u Babušnici, bit će održana 20. oktobra. Ova manifestacija koja okuplja ljubitelje vurde, mlečnih proizvoda i nacionalne kuhinje održava se već 7 godina. Vurdijadu organizuje turistička organizacija Babušnice pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Otvaranje je u 12 sati.
Umesto Aleksandra Kuzmanovića, sa kojim je sporazumno raskinut ugovor, ekipu Radničkog u nastavku sezone vodiće Marko Vidojević. Fudbalski klub Radnički danas je predstavio novog trenera. Igra i zalaganje fudbalera Radničkog u utakmici protiv Budućnosti treba da budu putokaz za dalji rad u ovoj sezoni. Kao što je najavljeno, Radnički je danas imenovao i novog trenera. Marko Vidojević je novi trener fudbalskog kluba Radnički. Njemu nije prvi put ovde da je u Pirotu, ali on će verovatno malo više i o sebi i možda od tih 11 godina koliko je prošlo kako je zadnji put bio ovde u Pirotu. Želja nam je, ja sam čini mi se to i danas rekao za vašu televiziju, da igramo onako kako smo igrali u proteklom kolu i protekle nedelje. Na kraju nema rezultat, ne govorim samo o rezultatu od 5-0 koji je bio, nego govorimo o igri i odnosu prema igri. Nadamo se da ćemo jedan takav odnos zadržati u narednim utakmicama. Marko Vidović je već radio u Pirotu kao asistent Nebojše Vignjevića u sezoni 2006-2007. U prethodnih 10 godina vodio je B tim Rada, bio asistent u Javoru i uglavnom radio u Crnoj Gori. Ovo je za njega novi izazov. Znajući veličinu kluba, znajući ono što nosi Radnički i Pirot i on u fudbalskoj Srbiji generalno, sad što je rang takmičenja taj koji jeste, po meni, kao i što je predsednik rekao, mislim da nam je mera i mislim da je negde Radničko mesto jedan korak više, ali trenutna situacija je takva i naša je, njihova i moja želja i želja, nadam se, ovih momaka s kojima ću sarađivati, jeste da mi vratimo Radnički tamo gde pripada, da napravimo neku stabilizaciju, da se u kontinuitetu igra u tom rangu i da iz toga proizilaze neki rezultat. Ambicije se ne menjaju, juriš na prvo mesto, a to diktira i stil igre. Moramo ići svake nedelje na pobedu. Imamo želju da budemo prvi, znači to nas samim tim tera, i drugo stvar, imamo zaostatak bodovni, znači mi uopšte nemamo negde vremena za kalkulaciju i to da nam je možda negde dovoljan remi. Ja ne kažem da se remi neće desiti, ne daj Bože nešto negativnije od toga, to niko ne može da predvidi, ali mi moramo napraviti tako, imati takvu filozofiju, imati želju da dominiramo, da igramo dobro, da imamo puno poseda, da igramo napadački, da igramo za gol više, i to je nešto što moramo napraviti u ovom rangu. Vidojević će do danjeg u radu pomagati Milan Stavel. Beli u subotu gostuju u Paraćinu gde se sastaju sa ekipom Jedinstva. Umeđu vremenu se ekipi priključi Jaca Stojković koji će pojačati konkurenciju u napadu. Nemanja Milošević očekuje dobru igru i pobedu. Idemo u Paraćin, čuli smo da je tamo veliki i dobar teren što nama ide u prilog. Nadamo se da ćemo i tamo nastaviti taj niz koji smo krenuli pre nedelju dve. Nadamo se da će posle subote biti sve kako treba i u najboljem redu. Došao među vremenu Jaca Stojković, očekujemo golove. Da, dobar je dečko, upoznali smo se, ja iskreno nisam znao ko je, ali upoznali smo se kad je došao prvi trening, svaka čast njemu i ostalim igračima, nadamo se da će se brzo uklopiti kao što smo se i mi i Novajli uklopili kada smo stigli i nadamo se da će to dati još bolje rezultate. Utakmica Jedinstvo Radnički Pirot igra se u Paraćinu u subotu od 15 sati. Košarkaški klub Pirot u subotu dočekuje ekipu Plane u drugom kolu druge muške lige. Poraz u Lazarecu došao je kao opomena pred ovaj susret u kome su naši košarkaši blagi favoriti. Košarkaši Pirota u novu sezonu druge muške lige ušli su porazom protiv Kolubare u Lazarevcu. U drugom kolu u hali Kej u subotu dočekuju ekipu Plane. Ako je trebao da nam se desi poraz, onda je možda bolje što se to desilo u prvom kolu, da se mi malo treniramo kao ekipa. Dolazi nam sad neugodna Plana, znamo svi da sa Planom imamo apsolutno negativan skor ovde u Pirotu, da ih nikada nismo dobili. Evo dobra prilika da pozovem publiku da nam pomogne da prvi put dobijemo Planu i da od subote, nadam se, krenemo sa serijom pobjeda nadalje. Uz negativan skor protiv Plane, jedna pobjeda i 7 poraza u poslednje 4 sezone, treba reći da su se gosti pred ovaj susret i pojačali. Oni su jedna ekipa koja su ostale administrativnim putem, imali dosta problema u dovođenju u prvom prelaznom roku, zato su bili malo slabi u Leskovcu u prvom kolu, da kažem, ubedljivo su izgubili, ali su pojačani Todorovićim iskusnim igračima iz Novog Pazara. Prošle godine igrao za Novi Pazar, on iz Velike Plane, Mihajlo Todorović pre nekoliko godina MVP lige i Bjelak Ersan je isto iz Novog Pazara došao kod njih. Tako da će to biti jedna dobra ekipica, dobro skockana, predvođena dobro i bit će to pravi derbi.
košarkaški klub Pirot ima potpuno novu ekipu. Neophodan je period uigravanja. Najiskusniji Miodrag Stojanović najavljuje dobru sezonu i poziva navijače da im pomognu u susretu protiv Plane. Ja bih iskoristio priliku da pozovem publiku i da nas podrži u što većem broju. Mislim da to ova ekipa svakako zaslužuje. Na početku ove sezone ovo je jedna potpuno nova ekipa u odnosu na, rekao bih, prošlu sezonu. Nesumnjivo je da ćemo mi iz kola u kolo igrati sve bolje. E sad, raspored je takav da nam pruža mogućnost da mi rastemo iz kola u kolo i da prikažemo našoj publici pogotovo jednu odličnu igru. Kao što znate, proteklih sezona mi uvek igramo pred domaćom publikom atraktivne utakmice, zanimljive, ne preterano kvalitetne, ali publika uvek ima priliku da uživa u utakmicama koje igramo pred domaćom publikom. Cena ulaznica za mečeve košarkaškog kluba Pirot u ovoj sezoni su nepromenjene u odnosu na prošlu, iznose 100 dinara. Utakmica košarkaški klub Pirot Plana igra se u subotu u hali Kej od 19:30. Dobar dan, poštovani gledalci. U moje ime u narednih desetak minuta govorimo o sportu, najavljujemo sezonu Super B lige u kojoj će se takmičiti naravno i ženski rukometni klub Pirot. U subotu počinje prvenstvo i već u prvom kolu naše rukometašice igraju protiv bivšeg vice šampiona Evrope, ORK Beograda, ekipe koja je šest puta osvajala kup Stare Jugoslavije, bila šest puta vice šampion i za neprikosnovenih ekipa kao što su Radnički Budućnost, znači protivnik zaista svetle prošlosti, nisu sada toliko jaki, ali čućete to i od Nine Tošić. Nina, dobrodošla u naš studio. Bolje vas našla, hvala na pozivu, dobar dan vama i vašim gledovcima. Pripreme, imao sam prilike da prisustvujem i nekim treninzima i trening utakmicama. Čini mi ste da ste odradili nikad bolje, znatno pojačana ekipa u odnosu na prošlu sezonu, pa ajde da krenemo od toga koliko ste vi zadovoljni, koliko je urađeno, ne računajući je to ovaj gaf prošle nedelje zbog zauzeća hale Kej, praktično ni jedan trening s loptom, ali koliko ste zadovoljni onim što je urađeno? Tako je. Pa, 31. jula smo krenuli, kao što znate, sa napornim pripremama i radom, pre svega napolju na fizičkoj spremi, posle toga smo ušli u halu, odigrali eto par prijateljskih utakmica, učestvovali na turniru u Slivnici. Stvarno sam prezadovoljna, da kažem, radom devojaka, sa sporadičnim nekim sitnim povredicama i malim prehladama, sve je to došlo eto na svoje. Malo smo ranije krenuli, kao što znate, ova liga je ipak malo i naporna i duga. Uvek sam pričala da taj letnji deo najviše koristimo i jesenji deo posle tih priprema i pošto smo svi na okupu da možemo eto da napravimo neku zalihu bodova koja će nam jako značiti za prolećni deo, jer u prolećnom delu počinje, znate i sami, prvo su tu koje kakvi praznici, onda i sajam knjiga, deca idu u školu, nemaju te raspuste koje su imale, tako da nam je prolećni deo nekako uvek malo u škripcu sa pripremama. Kažem, stvarno sam zadovoljna i radom, polako svodimo, eto, da kažemo, već sad uveliko ove nedelje se konkretno za ekipu koja nam dolazi pripremamo, sve devojke su tu na okupu, imali smo mali taj pek sa zauzetosti hale, međutim uspeli smo nekako, odradili smo malo teretanu, malo smo se snašli, ali ove nedelje bi trebalo da to eto iskristališemo, da se pripremimo za ekipu trenutno koja nam dolazi, tako i radimo nedelja ta pred utakmicu je priprema za ekipu koja je tu. Ono što smo odradili smo, fizički su devojke spremne, mislim da su i one u nekom trenutku kad jedva čekaju da krene prvenstvo, jer stvarno evo već dva meseca kako naporno radimo i tu smo na okupu sad. Da li smo znatno pojačani ili nismo, mi smo gledali da nadomestimo odlazak nekih igračica koji sami znate zbog tih nekih situacija porodičnih, svadbe, što je naravno i nešto lepo. Milica Milović je otišla, tu smo eto uspeli Girganu Grozdanovu iz Bugarske da dovedemo, naravno zbog golmana znate i sami da
Katarina Dinčić, eto i to da vam se pohvalim, devojka je u Voždovcu u Beogradu, tamo će da taj deo koji još školovanje zahteva da bude tamo da odradi sa ekipom Voždovca, već je tamo uveliko na trenizima, čak će biti i registrovana za njih, tako da smo Zorana Kostić naravno u drugom stanju i morali smo da posegnemo za dovođenjem jednog golmana, što je samo da bi se popunio nedostatak golmana. Devojke su orne, spremne, mislim da jedva čekaju da krene prvenstvo, ni malo lak protivnik u smislu, znate i sami beogradska ekipa, jeste da je podmlađeni sastav njihov, sigurno su zasluženo došli u Super B ligi, bile su prvaci prve lige grupe Centar. Znate i sami da u Beogradu ima gro ekipa, da su tamo stalno prijateljske utakmice, da su stalno neka takmičenja za te generacije koje su, tako da su deca koje dolaze sa iskustvom, za razliku od naših devojaka koje priključujemo pri prvoj ekipi, koje nemaju neki stalni kontinuitet što se tiče igranja utakmica. Neće biti ni malo lako, ali opet kažem, domaći teren, nekako tu najbolje to odigramo, jedva čekamo da krene prvenstvo i ja se nadam stvarno dobrom startu kao što smo eto do sad uspevali u Super B ligi. Zašto ja kažem znatno pojačan, naravno to ćemo vidjeti i kroz utakmice, ali konačno vi kao trener sad imate mogućnost da kombinujete na slatkim mukama. Čini mi se da je sada ipak svaka pozicija pokrivena sa jednom kvalitetnom zamenom da i vi možete da odreagujete. Prošle sezone nije bilo mnogo prostora za kombinatoriku. Tačno tako, to da. Sa te strane, pogotovo što i ove mlade devojke koje su dobijale minutažu u prošlom delu sezone već su stasale, već možemo da računamo na njih u nekom većem kontinuitetu u radu, odnosno većoj minutaži, a da se to ne osjeti i da ne gledamo da ih pustimo onda kad recimo povedemo ili kad eto neka je jača ekipa pa da, da se kale. Na svakoj poziciji imamo igrače za zamenu, imamo, da kažem, u svakom trenutku da možemo da rotiramo, da ne daj Bože ako dođe do neke vanredne situacije tipa bolesti ili neke povrede, da imamo na svakoj poziciji i mislim da su sve spremne i da sve jedva čekaju, tako da što kažete vi na slatkim mukama sam, da ne znate ko će da bude startna postava i to će da odluči moment i trenutak kad ja budem osetila možda ove nedelje do kraja rada ko kako radi i bukvalno na zagrevanju pre utakmice. Jasno. E sad neki kažu utakmica, to govore ljudi koji ne znaju situaciju, zaista finansijska situacija ne dozvoljava tu mnogo prostora da možete da putujete, znam da poslujete domaćinski, da se vodi računa praktično o svakom dinaru, šale se malo i rukometašice, devojke koje su došle sa strane, vi ste pravi Piroćanci, ali jednostavno je tako. Tako je, malo utakmica, pa sad u celoj toj situaciji znate i sami, mi nismo hteli da negde odemo van Pirota da odigramo utakmicu, jer bi nam to neko putovanje faktički došlo da eto kad krenemo u prvenstvu da možemo da iskoristimo taj prevoz. Sa druge strane, nisu ni drugi klubovi baš u nekim zavidnim situacijama, ali eto pokušavali smo da svako onaj ko je mogao da dođe, došao je. Što se tiče Jagodine, oni su ljudi uvek tu za saradnju i oni uvek gledaju da oni dođu i ne traže za uzvrat da mi moramo da odemo do Jagodine, izlaze nam u susret i to je neka saradnja koja će i da traje nadalje. Što se tiče Napretka iz Kruševca, oni su ljudi došli, a naravno očekuju našu uzvratnu utakmicu koju sam ja eto prolongirala da to bude malo na proleće, da eto kad taj neki novi budžet dođe da možemo to da iskoristimo, pravdajući se time što možda desetak dana pre prvenstva ne želim da igram utakmice. Što se tiče Zaječara, zvali smo njih, eto vidite, to je jedan klub koji je stvarno finansijski jako dobro stoji, da su oni isto eto tako domaćinski imali su problem sa svojim ličnim prevozom, kombi im je bio na tehničkom pregledu i popravkama koje bi im posle koristio u prvenstvu i zamolili su da ne moraju da dođu da bi sad oni plaćali neki prevoz dalje. Tako da vidite da i te velike ekipe gledaju, a kamoli mi koji stvarno eto kuburimo sa parama u zadnjim mesecima, znate i sami kakva je naša finansijska situacija, tako da gledamo svaki dinar da uštedimo, pa sad išli smo u Bugarsku opet o trošku domaćina, iskoristili smo to tamo za neke pripremne utakmice, imali smo dve kod kuće i mislim da je za sad dovoljno. Naravno, meni nikada nije dovoljno, uvek treba više, ali
morate da malo i da se prilagodite situaciji. Drugi se hvala i novim opremama, trenerke, dresovi, i tu su problemi. Pa tu su najveći problemi. Mi stvarno, hajde da kažemo, dresove smo imali možda za njih dve godine, ali za trenerke nismo mogli ni da pomislimo. I stvarno, eto, ja možda je malo i tužno i smešno, ali eto, apelujem dobrim ljudima koji god su u mogućnosti da pomognu da nam bar neku tu sportsku opremu, pa makar i da reklama stoji ta ko je sponsor, da eto da to malo obnovimo. Što se tiče budžeta, za sad to nemamo dovoljno sredstava. Gledamo da ova dva meseca do kraja i to prvenstvo da izguramo neko kako treba, pa vidjet ćemo od proleća kako će to da ide nadalje. I samo ću na kraju da pitam, bez obzira na sve to, neko ste ko ne voli da kuka, da se žali, ambiciju u ovoj sezoni. Šta možemo da obećamo navijačima? Obećanje i neke ambicije su da se zadrži status Super B ligaša, s tim što negde u podsvesti, negde tamo neke naše planove, možda postoji mogućnost za neko mesto više, da ne budemo u tom nekom delu gde se odlučuje. Moje neko mišljenje da možemo da izguramo, možda je sad malo liga, možda malo jače u odnosu na prošlu godinu, jer ekipe koje su eto ušle, pričam vam pre svega za ORK Beograd, koji je sigurno i doveo neka pojačanja, opet imaju mogućnost, ima gro beogradskih ekipa odakle su mogli da dovedu neke igrače. Pričajući sa Ljiljom Knežević, sa Napretkom, oni isto nemaju dovoljno sredstava, ali su posegli za dovođenje nekih igrača. Čak eto, vidjeli ste i one par minuta ušle i razmišlja da u nekim situacijama kad se lomi utakmica da uđe da pomogne ovima. Ne znam koliko je to pametno sa ove tačke gledišta, ipak smo isto godište, zajedno smo igrale, ali opet je to ono kad volite nešto, kad volite rukomet, kad volite sport, onda posegnete čak i za tim situacijama da uđete i da pomognete. Kažem vam, neke ambicije je stabilan Super B ligaš, pa sad o tom potom zavisi od sredstava i od svega kako ćemo nadalje. To su neke naše ambicije i ja se nadam da možemo to da ostvarimo do kraja sezone, da zadržimo taj status. Ništa, verujem u ekipu, verujem u klub, znam da Piroćanci vole rukomet, subota u 17 sati, prvo kolo Super B lige. Ponavljam, bivši vicešampion Evrope, nekada velikan u staroj Jugoslaviji, ORK Beograd, naravno, snimak ćete moći da vidite na našem programu, ali jedno je snimak, a drugo je da budete uz ove devojke u hali Kej. Nina, da, eto, ako mogu ja da se nadovežem, pozivam publiku, znate da su nam oni osmi igrač, da tako kažemo, na terenu i uvek daju veter u leđe i stvarno ih pozivam, ipak je to prvo kolo nekako najteže, bez obzira što se igra kod kuće, ipak dok se malo prilagodimo i situaciji, novi je protivnik i eto, pozivam ih da nam pomognu da na startu prvenstva krenemo sa pobedom i da posle sve bude mnogo lakše. Hvala na gostovanju. Subota 17 sati i ŽRK Pirot očekuje ekipu ORK Beograda. Želimo mnogo uspeha rukometašicama u novoj sezoni. Klub malog fudbala Pirot je na gostovanju u Bujanovcu poražen od ekipe ZUFO rezultatom 6-3 u zaostaloj utakmici prvog kola druge fudbal lige Srbije. Golove za naš tim postigli su Nikolić 2 i Jončić. U četvrtom kolu klub malog fudbala Pirot u petak dočekuje ekipu Bečeja. Susret u hali Kej počinje u 20 sati. Omladinski rukometni klub Pirot u nedelju igra prvenstvenu utakmicu prvog kola prve rukometne lige sa ekipom rukometnog kluba Jastrebac iz Blaca. Utakmica počinje u 18 sati u hali Kej. Jesenji kros zakazan je za subotu 13. oktobar. Održava se na pazarskoj strani Keja. U slučaju lošeg vremena biće odložen za naredni vikend. Kros počinje u 10 sati trkom Cicibanki. Organizator krosa je Savez za školski sport. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam što ste nas pratili i želim vam prijatno večer.